Pa ljudi moji, dobrodošli u novi vlog. Pre nego što krenemo u vlog, pošto sam ja snimala pre ovog sada momenta, ja hoću da vam pokažem samo brzinski nakit koji sam dobila sa Ana Luisa sajta, pošto sam im rekla da ću baciti u početak ovog videa i rekao da vam samo pokažem što sam dobila na poklon. Ništa sponzorisano, znači na poklon sam dobila, ali to je brend koji mi je poklonio i ovu ogrlicu i onda rekao njih obožavam, pa ću da ih ubacim na početak ovog videa i da vam pokažem šta mi je stiglo. Prva ova ogrlica koju sam dobila pre godinu dana, sigurno, ima godina sigurno, nju nosim, tad ne skidam, znate da je stalno nosim, pa sad sam uzela da dodam, pa da uz nju nosim i ovu drugu, koja je preslatka. Zatim, minjušice koje se tako lepo sijaju na dnevnom svetlu. Također, imam i ovdje još stvari, oni su meni poklonili, bog te mazo, toliko se... Prstenčići. Prvo imam ovaj koji je skroz onako klasičan, tako se lepo sija. Zatim ovaj drugi koji se ovako ukršta, nije kao dovršen. Prelep. Pogledajte mi nokte. Strašno. Zatim ogrlica koju sam izabrala mami, pošto su oni meni poslali na poklon, ali ja sam mogla da biram što želim na poklon. Ogrlica koju sam uzela za mamu. Vidiš što je lepo. Mama piše na njoj. Soka će se obradovati jako i također sam je uzela jedne alkice. Do duša ogrevaću se ja sigurno za alkice dok se ne vratim u Srbiju. Ovako izgledaju alkice, skroz su klasično, njih obožava kao i ja isto, ali htjela sam i joj nešto da uzmem. Sav nakit njihov dođe u ovim jako lepim futrolicama malim. Prstenčići, na primjer, u ovoj narančasti mnogo su lepi, a na primjer ovu ogrličicu sam dobila u ovoj. Mnogo je lepo sve. Na njihovom sajtu možete da dobijete 20% uz kod se obrade već 20, da ću ostaviti i ostavit ću vam u opisu profila link koji vodi direkt do njihovog sajta. Pa da znate da na tom linku kad uđete posle dobijete i popust. Mnogo su mi lepe ove ogrličice. Nikad nisam nosila dve, međutim sad mi se jako sviđa nekako zato što su jednostavne. Hop. Vidi kako je lepo. Prelepo. I ovo isto, znači ovo nosi već godinu dana, ovo je tek stiglo, znači nema razlike. Vidimo se u nastavku videa, ćao. Dobar dan ljudi, dobar dan Aleksandar. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan ljudi, dobrodošli u novi vlog. Krećemo, jučer sam objavila novi vlog i danas krećemo sa... Jučer sam objavila jedan vlog, sad krećemo sa novim vlogom. Idemo. Šta mislite da idemo? Smo se probudili, to je Aca se probudio malo kasnije danas. Ja sam ustala ranije, bolao me stomak. Ženske stvari, znate već kakva je procedura ujutro kad te probudi bol, užas. I malo sam se sredila i idemo danas do grada. Zašto idemo? Prvenstveno idemo da nešto jedemo i da popijemo kafu. Da popijem kafu kao ček i da kupim aparat za kafu. Idemo da sam ja najebao. A i Aca je najebao? Mislim, nije najebao, nego mi je više to smiješno. Pošto je gospodin, prvo je zakasnio na večeru sa klubom. A onda je zaboravio da stavi GPS na trening i s obzirom da je dve stvari prekršio, dobio je dve kazne. I sad tamo u klubu ima onaj točak, jel, što se vrti i na tom točku ti stoje kazna. Jel' tako, Acijeka? Tako si mi objasnio. I onda svako izađe ispred ekipe i zavrti taj točak. Dobro. I tu je negdje 10 kazni. Dobro. Od 10 kazni. Ali ima neka najgora što se tiče... Ja sam dobio najgoru. Ali ne da nije financijski, nego mislim kao, ili ima neka ovako da nešto drugo uradiš što ne podrazumeva ovako kao da platiš, nego... Kažem, tri su... Uglavnom se sve kazne svode na financijske, samo što su oni to malo uradili da bude zanimljivije. Samo da se uključim ovdje u njihove nenormalne ove puteve. Naočane su tri kazne. Dobro. A sve ostale su tipa, ne znam, šutirate na koš i svaki promašaj vam je 20 ili 30 dolara da platite. Tipa 5 puta ili 10 puta ili tako nešto. Dobro. Ja sam dobio da cele nedelje budem obučen u odelo i kravatu. Da ne pričam o tome da Aca... Kad je tek stigao video lika koji dolazi tako obučen na trening. Ja sam video momka koji je došao obučen u odelo i kravatu i on je ušao i oni mu svi aplaudiraju, zvižde mu, slikaju se s njim i ja sad gledam ovako i kažem šta se desilo, šta je s ovim momkom, šta se s njim dogodilo. Tako da eto, ja sam sad najebao da kažem tako da idemo da kupimo odelo. Razmišljao sam da uzem roze odelo i da napravim tamo show program kad hoćete lepo. A nemaš sač posla rajca roze odelom da li bacimo pare? To je ovako, oni te namjerno teraju da kupiš, znaš, faktički platiš kaznu, ali eto. Da. Tako da idemo sad da provamo odela. Mini update što se tiče stana.
Monika, gospođa, treba sutra da se vrati sa odmora. Ja se nadam da će ona nama predložiti neki stan, jer mi do četvrtka moramo da izađemo iz ovog stana. To jest, u četvrtak moramo da izađemo, jer će nam u četvrtak biti 3 nedelje, tačno. Tako da, ja se nadam da će ona nama naći, ima 4 dana da nam pronađe stadion. Da nam pronađe stan. Tako da, vidjet ćemo za 4 stana. Jel te slušaš što ja pričam? Vidjet ćemo za 4 dana da li je gospođa nešto našla. Mada, juče sam upoznala na stadionu 2 devojke. Jedna je iz Finske, jedna je iz Švedske. I pričale smo njima isto ta žena pronašla stanove. I sve super, ona ne nađe ni jedan, nego nađe više. Pa te prosto pusti da ih obiđeš i da izabereš što ti se najviše sviđa. Treba tebe da ostavim s njom i da odeš da obiđeš i da mi javiš koja je adresa i da ja sam dođem sa stvarima. Jel mi veruješ? Majke. Toliko mi veruješ? Ne, nego kao toliko mi je nebitno. Ne, nego, kao mi jaca. Još 2 mjeseca smo ovdje, vidjet ćemo da ćemo ostaviti, da li nećemo. Šta nas košta, rekao da budemo, rekao još 2 mjeseca u ovom stanu, me rekla to, pa to ne dolazi uopšte u bilo kakvu diskusiju. Znači, nemoj da ti pada na pamet, ne bude li gospođa našla, ja ću sama naći stan, ali stvarno u ovom kraju ljudi ne mogu jednostavno, daleko sam od grada, daleko sam od svega, non stop moram da čekam macu da dođe po mene, ako neću da zovem Uber, ako zovem Uber, mislim, džabi idem, pucam pare što ću otići, što ću se vratiti i prosto i nekako ići sam, nije baš to. Sad taj domen nije toliko daleko odavde, ali opet za sve vam ovdje trebaju kola i onda Teodora koja ne vozi dosta zavisi od mene da ću biti umoran, da neću biti umoran, kad ću se vratiti. Nećemo mi mnogo ovdje eksperimentisati s obzirom da smo gledali razne neke vijesti šta se dešava ovdje u Ostinu. Ne znam da li ste čuli, imamo serijskog ubicu ovdje koji tamo ispod downtowna kod reke svoje žrtve davi šta im radi. I ja sam ipak odlučila da ja neću ići sama nigde, znači apsolutno nigde. I to je to. Znači idem u taj downtown gdje je non stop puno ljudi i tu ću izlaziti do večernjih časova. Od večernjih časova mogu satom da izađem, inače samo ovako ne idem nigde i to je najbolje. Znači bolje sprečiti nego lečiti. Ne izlazi ni coja posle 7 dana. Bukvalno. Znate kako izlazimo, idemo po Ubericu uveč, izlazimo zajedno na to. Ništa, to je to. Vidimo se kad stignemo. Idem sad da bude Maci navigacija. Ovdje ideš sad na nord. Ćao. Poručili smo hranu, poručili smo kafu, da mi se razbistri od ranog jutra. Toliko je lepo pod klimom, ja idem s acom i htjela sam da vam snimim malo po gradu, međutim, idem ovako, borim se da dišem koliko je vrućina, koliko je zapara. Poručili smo hamburger, šta bi mi drugo poručili, kao da nismo normalni, samo jedemo hamburgere. Javljam vam se da stigne hrana, pošto mi možda što nije u elementu. Obroci su ogromni, ajde ovaj sad, ovdje je zdrava hrana, ovdje je zdrava hrana. Great, thank you. Hrana je... Dobro, to zbog tipa malo moraju da budu ljubazni, ali... Inače, ovako ljudi, porcije su ogromne, ne gledajte sad ovo sad gdje smo došli, zato što ovdje je zdrava hrana, pa je kao sve za normalno pojesti. Ali ako bilo gdje poručujem, ljudi, vi niste svjesni koji su to obroci, ali I love it. Ovo je aparat koji smo uzeli, zove se Essenza Mini i... Ovo je najmanji mogući koji smo mogli da nađemo u Rani, jer ako ga budemo nosili sa sobom nazad, onda nam treba nešto što manje što možemo da spakujemo u kofer. Tako da smo uzeli ovaj mini. Često me pitate za kapsule koje najviše volim i koje koristim. Bolje kapsule za jutro su mi ove Napoli, jer su prejake i ona me onako razbude. Mislim da je 13 jačina njihova. Onda za neku popodnevnu kaficu mi je super Aperigio, ovaj ljubičasti. On je onako nekako... On je neke srednje jačine, mislim da je 9 ili 8 jačina, on je onako super za popodne. Uveč ako pijem kafu, pijem ovu Veneciju, nju, ne znam koja je njena jačina, možda negde 7 neka otprilike, tako da ona mi je onako za uveča super. Aci sam uzela, pošto on voli espresso, onako kratak, ja u moju kafu dodajem ovaj mlijeko. I Aci sam uzela ovaj Istanbul espresso, to je za njega. Jebem ti.
toliko sam nervozna i toliko mi sve ide na živice trenutno jer... Stanam 5. Poslala mi juče ova gospođa koja smo javili da mi treba stan pre dve nedelje. Juče se sjetila da traži stan ove gospođe. I onda je rekla da ima samo dva naselja koje može da nam predloži. U ta dva, jedno naselje pljačkaju sa auta, obijaju sa auta. Nije gated community, znači nije zatvoreno. Spavaju u beskućnici u hodniku. Jedna devojka napisala kako je neko provalio stan. Ušao sve pokrao. I to je skuplje. Znači, to je skuplje naselje. Čiji su reviews takvi. I to skuplje u smislu $4,000. Da, to su ta dva stana su u naselju gdje je lokacija nama gdje mi želimo taj dom. Ta druga rezidencija je kao i okej, ljudi su zadovoljni. Onako je. Ništa specijalno, iskreno. Ali ajde, ako možda nada se posjeti, poslala sam ovaj poruku, pa nakad vidi ako možda se posjeti. Sišla sam dole, pitala sam za ovaj stan, u smislu, pošto je nama rekla, kad smo mi htjeli da ostanemo, kad smo mi došli ovdje, ona je nama rekla kao možete vi da ostanete u ovom stanu ako budete htjeli, tj. Možete da ostanete u ovoj kao našoj zgradi pa ću ja vama dati neki drugi kao lepši stan. I ja rekao, ajde da vidimo, ovdje nam je kao lokacija užas, ali ajde kao, već smo tu bili tri nedelje, našo je okej, zgrada zaključana, može neko da uđe, ali kao sigurnost je na prvom mjestu. Sve onda prođe ova dva mjeseca, da čekam, tako da veselo, eto. Onda sam pozvala još neko drugo kao naselje, koje prazne stanove, nemaju opremljene stanove. Ali kao postoji opcija da se kao iznajmi namještaj. Dosta, ja sam iznajmio namještaj. Koliko će mi vremena trebati? No, ako sve je toliko komplikovano. Idem da ja učem, idem da pojedem nešto bolje, želim da se više stresam od jutros koji imam od pol osam, znači... Želim li da pogledam video od jutros koliko sam bila nervozna i koliko sam bila neraspoložena, međutim sad sam nekako došla sebi i odlučila sam da se neću nervirati i da ću se opustiti i uživati od dva mjeseca i to je to. Kraj priče. Bila sam u Targetu da kupim par nekih stvari za kuću, znam da vi volite to za čišćenje, za sređivanje. Mislim, nijem ništa puno, imam bukvalno dve kese, od toga je jedna ova kesa sa organizacijom. U Targetu nema čega nema. Još ovaj Target ovdje koji ja imam i nije nešto sjajan i ima fantastične stvari. Ne smijem ni da zamislim u nekim većim Targetima šta sve živo ima. I ovako, što se tiče stana, mi prelazimo ovdje u drugi stan, u ovoj zgradi. Ova Monika me toliko iznervirala da sam ipak odlučila da neću ići ni da posjetim onaj stan, jer je nije bilo ni na mreži, obrisala sam nju iz četvrta da je više moje oči ne vide otprilike. Zato što znate šta je problem? Problem je kad sam ja nju pre dve i pol nedelje kontaktirala za stan, kad su nam i rekli, ona je rekla nikakav problem, javlja se ona nama. Ona je rekla nikakav problem, javit će ona nama sve vezano za stan. Ja sam tad ušla na internet i vidjela super stanove i u tom domenu i vamo i tamo. To su sve kao stan na dan jer nama ne odgovara da mi uzmemo sad da rentiramo nešto na par mjeseci. Nama treba samo na dva mjeseca sada. I ona je nama rekla nikakav problem, pogledat ćemo je. Ona gospođa umeđu vremenu ode na odmor i briga nju što će se svi ti stanovi izdati. Ja čekala nju, otkud znam, mislim ona ima neke veze, ne znam. I da bi se ona nama javila u ponedeljak, to jest ja sam njoj poslala poruku, ne bi se ona javila gospođa, ja sam njoj poslala poruku da mi treba da izađemo iz ovog stana u sredu, da bi ona rekla da sam ostala samo dva stana, ali ta dva stana rekla sam već ne zna se koji je gori, tako da smo mi odlučili da mi pređemo da ostanemo u istoj ovoj rezidenciji, samo da pređemo u drugi stan koji ima terasu. Ja sam išla da kupim par tih nekih stvarčica koje mi trebaju za stan, hoću još da uzmem šolje za kafu, neću da kupujem ništa ovdje za stan, apsolutno mi ništa ne treba, imam ovako neke sitnice čebence koje sam morala da kupim, jer mi to treba uveče kad gledam nešto na Netflixu, volim da se pokrijem kad nisam u krevetu ovamo. Čebence i hoću da kupim jastučiće, neke navlake da promijenim, da ne držim ove roze, znači boli me mozak od ovih roze jastučića. I tu je to, šolje za kafu, te presplake i to je to, znači samo mi to treba. Ništa, kažem, drugo ne kupujem, niti mi pada na pamet i kupovala sam neke stvari za čišćenje. Stana, jedino što sam uzela jesu ove plastične kutice od $5, bukvalno, i to mi treba za kupatilo da da ih ovako popakujem jednu pored druge i da tu držim sve ove moje preparate, skin care i to, čisto da mi ne bi onako bilo svuda po ovom. Čisto da mi ne bi bile svuda po onom, ne da bi kao skašto, on se glava bo onom, onako. E, i šta sam još uzela? Par nekih random stvari. Tuferi. Zatim multi-surface cleaning wipes, maramice za čišćenje ove neke Everspring. Scrub mami, to da imam da ribam ovu, kako se zove ova ploča, Gunnikola, kao šporet gornji deo,
Zatim Venus, ovaj jedan brijač, koji ima još 12 stavlja, super. Zatim Native Body Wash, ovo je coconut i vanila ukus. Method, all purpose cleaner, jedan ovaj za sve živo, znači da mogu da prebrišem stolove, ove, police i tako, to treba mi neko sredstvo, da ne brišem sa vlažnim aramicama, neko mi je s ovim je mnogo lakše, ako što šrc, obrišem sa ubrusom i to je to. I poslednje, jeste ovaj jedan dezodorant sati i to vam je to. Ništa drugo nisam uzela, osim onoga što je potrebno i to neću ni da vadim ništa. Jer to sve da nosim u drugi tamo stan. Idemo skonsep jednu kapljicu. Ćao! Ja samo moram da kažem da mi ne pravimo rođendan, nego da je Aca napravio večeru za sebe. Kaže, ja ću avokado tosticama večeras da napravim za sebe. Kažem, važi, ovdje ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Čekaj, da sam dobro prebrala, prvo sam. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nemoj ovaj da brojiš. Taj ne računamo, jel? Taj ne računamo. Ovo je strašno. Ti ako sve ovo pojedeš, slušaj. Ti ako sve pojedeš ovo... Samo da kažem, ne jedemo ovoliko, ali smo napravili, omutio sam 3 ova avokada. Misleći da će biti okej za 2-3%. Stravično, Aca. Ovo je strašno, cika. Ne može da stavim na ovo. Kad stavi usta, odmah kreni. I vrlo je bitno ono što hoću da vam kažem. Posolite. Jer kad posolite, ovo se lakše i pojede. Mm-hmm. Pojedeš ovaj, vidi kako ne, da je za tebe. Ne, veži, skloni mi to, neću. Ne mogu baciti, ožavam da bacimo. Pojedi ga onda. Ne mogu... A šta ćemo s ovim? Stavi vodu, pusti vodu u to. Nešto lepo pojedem i da popijem, kafu ne mogu popiti jer kafu moram za Starbucks, dobro nešto poslije ću u Starbucks kupiti kafu, ovaj, da pojedemo nešto, ništa nismo doručkovali, vreme je ovde malo grozno, malo prelepo, više ne znam, ja sunce sija, mogli smo se kupati da smo znali da će izaći sunce, nego meni je stajalo tamo na ovom... Na vremenskoj prognozi će kiša da pada i rekao ajmo onda do grada umjesto idemo na bazen, ali nema veze, sutra ćemo se kupati, ovaj, ako bude bilo lepo vreme. Ovako, vidiš, sad mnogo imam za mene, a može ovako da imaš i ti nešto, da tako bolje. E pa, evo nas, smestili smo se, čekamo picu, čekat ćemo picu 45 minuta, pošto peru peću u sredstvu od leva, ne znam, nebitno. Ovaj, htjela sam da vam kažem da smo mi odlučili da ostanemo u Americi, probali smo, vidjeli smo. Ljudi su jako ljubazni, to moram da priznam. Šta smo mi odlučili? Šta smo odlučili? Da ostanemo. Ne, šta sam, to sam rekla. You know, ako nismo odlučili da ostanemo u Americi. Iskreno, mislim da se neće čuti ništa, zato što je muzika ovdje glasna i prolazi. Zato moramo ovako malo da nas ublježe. Pa možda. Čekamo fiziku i onda posle ćemo vidjeti. Možda ja malo zalutam ovdje u ovaj shopping centar pre nego što odemo kući. Hvatam ženski mozak. Dobra. Ako uđete... tržni centar i uđete u jednu radnju. Okay. I prošle nedelje ste bili u toj. Vi se ove nedelje vratite i opet idete u istu radnju. Šta tražite vi tamo kad ste tražimo se... nešto jer nam je dosadno. A možda nađem nešto lepo što nema kod nas. Čekaj, zar nisi vidjela to pošku? Imamo novih stvari. Prošku ti je bilo novih stvari od prethodne nedelje. Aha, znači stalno idete da vidite te nove stvari. Šta je naravno, nove? I s kim s koji nemam isto u Evropi vidim. Ćao. Ugasit će mi se kamera, mi je crveno.
Da sam bila u shoppingu, a brzinski, ja sam brza, moraš da priznaš. Ja samo uđem i zaberem šta hoću, a moj shopping se sastoji od pidžame i bruse, to su moji shopping. A uvek sam sjajna, što zebaš? Prošli put sam te malo izmaltretirala kad smo išli u H&M. Tad sam te malo izmaltretirala. Ali šta ima vez? Ništa. Evo nas na terasici da vam se javimo, da završimo mi priču danas, pošto je ovamo bilo malo bučno i onda nismo mogli da pričamo kako treba. U suštini, vraćamo se mi naše kućice. Ne znam više šta smo sve rekli mi danas, a šta nismo rekli. Ali bitno je da se mi vraćamo našoj kućici i za mjesec i pol dana idemo i da dođemo malo lepo kod Daši, pa posle u Belgijicu. I tako. Jednostavno, nekako smo se od prvog momenta osjetili otuđeno. Mi nismo došli ovdje, mi živimo skoro 7 godina u Europi i nismo se tako otuđeno osjetili. Govorimo jezik, sve u redu, ali jednostavno smo se osjetili otuđeno. I nije nam bilo prijatno od prvog momenta da se prilagodimo na sve te stvari. Evo sad je prošlo mjesec i pol dana, dosta je lakše, ali opet ne možemo da zamislimo, naš život ovdje. Pričaš svoje ime, ja mogu svoj život da zamislim ovdje. Sad meni rekla... je lepo, meni je lepo, ja volim, ja želim da ostanem ovdje. Nismo se ponašli ovdje i super je što smo imali tu opciju da dođemo ovdje 3 mjeseca i da vidimo da li ćemo se prilagoditi i kako će to sve ići. Zami da si da... potpisao odmah. Da smo potpisali ovdje. Jako bi bilo teško. Možda ne bi imali izbora, pa kao, znaš, bili bi prisiljeni da gledamo sve pozitivno. Ne znam, možda kao. Pogledaj ovaj kvalitet videa. Ovo niste vidjeli nigde. Sad ćemo mi to, žena, ipak tehnologija nije jača strana. A tvoja je jača strana. Bolje šuti, ne vrti to budalo, jete. Tako da jednostavno da smo potpisali ugovor. Da sam odmah upisao ovdje na 2-3 godine. Bilo bi teško. Bilo bi jako teško, ako sad imamo izbor i mi smo prvenstveno ovdje došli da ostanemo. Mi smo prvenstveno sve radili, sve tamo sređivali, sve u sređivali u Belgiji. Već sam iz iste stvari spakovala u kutiju. Tako tamo da... Tamo ću sad sve polako organizovati. Psihopata organizacijani. Ne može to novac, to novac ne može da nadomesti. Neko može, neko ne može. Nama. Jedno čekam da se vratimo u Belgiju, zato što ćemo onda imati, jedno ćemo imati da kupim novi spavači krevet. Da se redi malo još spavaču sam. Obožavam one moje komode, to samo hoću da kupim malo više krevet. Onaj krevet mi mnogo do zemlje. Nakon smo ga kupili na Amazonu za 100 evrića, bukvalno neopako smo bili stipse kad smo sređivali stan. Kupili smo krevet za 130 evra s Amazona. Prave stipse dve. Od toliko krevet. Ne, moram da kažem zašto smo kupili taj. Ja sam htjela, našla sam jedan lepo, onako nekao kraljevski sa onim onako unutra ubačenim, ono zone. Međutim, ovaj nam je stizao sutradan odmah na Amazon Prime, pa smo zato taj uzeli. Inače, za taj drugi je trebalo fazom 5 nedelja da stigne i zato nismo kupili, ali hoću da kupim neki lep krevet, onako da imamo za spavaću sobu i onda ćemo ovaj sivi da prebacimo u gostinsku sobu, pošto nam je trenutno u gostinskoj sobi krevet kao znači da zatvorsku neku kaznu služi kad dođe kod nas da spava. Ajde da ne budemo sad previše sad negativnije. Samo... Ja nisam negativna, ja sam baš pozitivna. Ja sam. Ali... To je kao pozitivna. Ali, sad šta bi rekla ljudima, šta bi meni rekla, šta si tebi ovdje za ovih mjeseci dana svidjela? Šta mi se svidjela, svidio mi se bazen što imam ovdje dole da se kupam i još se nisam okupala za mjesec dana u bazenu, ali kao to mi se sviđa i sviđa mi se što Skims ima express shipping do mene. I hrana. Hrana je okej, hrana je stvarno porcije velike, jako ukusna. Jako i dovešće me do toga da za mjesec i pol dana ću imati još 7 kila više. Eto, dotreći me dovesti. I ljudi su mi jako prijatni. Eto, si zaboravila, ljudi jako prijatni. Jako prijatni. I to je to što mi se sviđa. Jako prijatni, komunikativni, otvoreni. To me jako iznenadilo, nisam to očekivao. Ja ću se šlogirat kad budemo meditovala u mrakačima. Da, nema veze.
Sam ti priča. Nekad, nekad budi spontano, mora sve tvoje da bude. Ne mora, ajde. Sad mora. Kamera će mi se ugasiti! Ništa. Dosta, ajde, dosta smo se ispričali, gasi mi se kamera. Ljubim vas i krećemo odmah od sutra novi vlog. Ćao.